Miami Beach, nedelja, neki september 2008. godine. Jutro oko 10-11 sati, neko zvoni. Idi ti otvori. Izlazi Jovana moja na terasu. Spava! Dobro, idi zovete. Ako ne mogu, molim te, idi, on će da zvoni cijelo prepodne. Moj drugi komšija Miki Rurk, bez obzira što sam ja radio do 6 ujutru, zove me da pijemo kafu u 10. Jeste, to je taj Miki Rurk, ili kako ga čitate, Miki Rurk. Zavisi da li je Viber ili Viber. Moja generacija, pamti, film, 9:30, Miki Rurk, Kim Basinger, akcija. I to je bio prvi trenutak kada je cela moja generacija muškaraca ukapirala da možda budeš dobar fer, da imaš svoju gajbu i da ti gajba bude sređena. Zajebam se. Svi smo gledali 9:30 kako on oblizao celu Kim Basinger. Mislim, gledali, čuj. Ko čita knjige, on je načitan. Ko gleda filmove, on je nagledan. A ko gleda porniče, on je nadrkan. Ele, mi tako nadrkani, odgledali smo celu tu sagu 9:30. Wow. I osim toga, naravno, gledao sam više filmova od Mickey Rourke i kao takav sam došao u Ameriku. Nije nepoznato da sam kao cepanka koji ima neko obrazovanje, nisam se zaposlio na svom nivou obrazovanja, nego kao izbacivač. Posle par različitih diskoteka dobacio sam do diskoteke koja se zove Snatch. Snatch je diskoteka sa konobaricama u Teksasu, onim šorcevima sa košuljama podvezanim ovako ispod pasa, ko stomak, izbačeni ovi džepovi od košulja, kaubojski šeširi, u šanku jedna cevka po kojoj se penje kostur. Ima onaj, kao što su mi u robnoj kući imali konče da jaže, samo ima isto konjali ono za rodeo. I ja sam tu opet za jedno kratko vreme postao HNC, head nigga in charge. Elem, ja u diskoteci, no ko namršten, idem kao ledolomci što lome led i vidim Mickey Rourke. Jebote, to mi je prvi celebrity kog sam vidio ono. Pa, ne mogu se suzdržim. Pa gledam. Pa mi je milo, pa gledam. Pa stojim kao za šankom, ono, pa gledam, znaš. I suviše sam obožavao te njegove filmove i to mi je bio prvi susret onako neočekivano, jer iz ove naše perspektive misliš da ti celebrity uglavnom ne postoje, da žive negde, da se ne dešava. Ja sam bio u epicentru gde je svaki auto najbolje auto, gde svi ti koji imaju pare su neki poznati. Dugo me zbunjivalo u Miami kad prođeš ulicom, ono, ja vidi ga najnoviji Porsche, vidi ga najnoviji Ferrari. Pa naravno, to je ta ekipa što vozi, to oni ne voze Golfa dvojku i da kažu možda teraš 20 godina. I ja vidim da njega, da, Mickey Rourke, u kožnom onom prsluku, od kopčan, marama, u kaubojkama, farmerke, znači ko da si ga iseko iz politikinog zabavnika, pa ono, ono što je bilo one u buci Maju ili u buci, ne znam, Vesnu. E, takav, kada si ga iseko iz novine i stavio ga tamo, pali Marlboro, Zippo, znači, i gledam i kažem bravo Milane, bravo si ga tebi. Vidim da ga jedan bajčo dosađu, pijan, kaubojski neki tip, majci na bratele i nešto unosi se. Ono, ko je? Od ovi mišićevi, to sam već koristio tu metaforu, ima teretanu u zgradi, vidimo se. Ali, ne možeš da omaneš. Ti, bajčo, 100% imaš teretanu u zgradi. S tim što je recimo Mickey Rourke 85 kila 90, taj bajča recimo 75-80, a Milan, ja 150. Takozvani na vrhu lanca iskrene. U prethodnom videu on o Kimbu javi se bajča koji kaže jeste, ali takve kao ti, ovi što imaju tehniku, pa, što ti misliš da neko kao ja ne zna po nešto? Znaš. Ove, i ja vidim Mickey proba da u stvari eye contact sa nekim od obezbeđenja i ja priđem. Ono kao moto iz onog crtanog filma. Molim režiju da nađe nilski konj. Priđem, idem i ovako ga ufatim za glavu. Inače, ja mogu pateni dan danas da iscepam telefonski imenik. Znači, tom šakom kad uvatim, bukvalno mogu da mu polomim ruku. Ovako, krc. Mislim, nije metafora. I ja priđem i onako u hodu uvatim bajču za šiju, on onako se ukrene i ukapira da jednostavno nema šanse.
leženo ga dovedem do, do izlaza, otvorim vrata, kažem ga, puštate više, pustim ga i vratim se na Shank, trudeći se da ne pogledam Mike, nego kao idem, boli mene, a sasa se, ono, milo mi, znaš, evo ga, ne, živo se ćelovi, gledaj ga. I ja stojim za Shank i dolazi ovaj Mickey Rourke pored mene i pipa me onako od pozadi, gura mi u ruku ovaj 1000 dinara, on mi gura 100 dolara. Te novčanice sa likom mrtvih predsjednika su mi mnogo cool. Mislim, mogu ja dođem na posao, mrtav, umoran, i da popijem 2-3 Red Bulla, znaš, dugačka je noć do 5, ono, do 6 dok ne odu svi, ali ako dobijem stotku, tereme celu noć da mi se ne spava. Uglavnom, dobijem ja stotku od Mikita Rurkita. I kao, ej, thank you very much. Miki je tom prilikom izgovorio rečenicu koja me pratila kroz moju poslovnu karijeru u Americi, rekao je, you're a big motherfucker. Znači, to nema ko mi nije rekao. Ej, okay, čao, ono kao, ovaj, ja sam Miki, rekao je, mene zovu Miki, ono kao, where you come from, brother? Srbija, ono, naravno, ona fora, Srbija. I kao, give me a phone number. Ja mu dam broj telefona i to za to. Ono sam ga vidio par nedelja kasnije u tom sneču, čao, desi, brate, ajde da popiješ nešto. Rekao, ja ne mogu da pijem na posle. Ajde, be, ne zajebave. I ja, mislim, nije to totali men kao tada, ali mi to koristimo ovde na setu kao pojačivač sećanja na, na prošlost. Ovo je bilo pred 10 godina. Uglavnom priča sa mnom. Pričamo za trening, za, i to sad znam da on trenira u boks. Upoznajemo se i veoma vešto me prevodi iz obožavaca u ulogu drugara. Znači, to traje par nedelja. Izašli smo na kafu, družili smo se i, kako da kažem, veoma jedan suptilan način od onog moje ushićenosti, ne drži se iznad mene, nego ono najnormalnije priča. Angažuje me više puta kad ide u Degra da mu budem telohranitelj i ja idem s njim, međutim vidi se da nije fluidan sa kešom i ono, par puta smo bili, nisam naplatio, bio sam sa njim kad je upoznao svoju devojku ovu sa Aljaske, sa Kevom, bili smo u Forđu. Elem, da preskočim te neke detalje, suština je da smo mi počeli se družimo, njegov agent stanuje u mojoj zgradi, to je 1610 Lenox Avenue u Miami Beachu, epicenter. Ja sam bio apartment 404, on je bio apartment 100, znači ja sam 404, on je 108. Ručali smo, izlazili smo, s tim što ja radim i noćnu smenu, on ne izlazi uvek tad kad izađe se uveri, pa onda se nastavi normalan život, ali vole da ustaje rano da ide na trening. I otud ovo s početka emisije, a što se ustane kao vampiru 10, a ja sam 5-3 sata lego i zvoni, aj na kafu, aj na kafu, aj na kafu. A man bre čoveče. Inače, Mickey Rourke ima dvostruko, da kažem, državljanstvo ili dvostruku pripadnost. On je i Majamčanin i Njujorčanin. Međutim, jači pečat na njega je ostavio New York i za sve nedaće koje su ga snalazile životu, kaže, I'm from New York, baby. Uopšte nema problem bilo sa čim što se desi, ono što mi kažemo, desilo se, to je život. On kaže, I'm from New York, baby. Rođen je 50, recimo, 5. 6. u New Yorku. Čale je bio amaterski builder. Napustio ih je njega i Kevu kad imao 5-6 godina, odnosno njega, Kevu i brata i sestru. Ubrzo zatim Kevu upoznaje Pandura iz Miami, udaje se za njega i oni se svi sele u Miami. Očuh njegov je bio veoma nasilan, maltretirao Kevu, ponižavao ih iz čistog mira, iz čisto ono, eto, može mi se. I on se veoma loše osjeća u toj gunguli gde ima milion dece, stalno je bio na ulici, bio je problematičan i otišao je na neki kurs za samoodbranu u policijsku stanicu, gde mu se to dopalo, pa je posle prešao na boks, počeo da trenira boks i to mu se jako dopalo. A zapravo njemu je boks sve vreme bila terapija. Boks mu je bekstvo od demona, a on je, evo opet sam se naježio, strongman, da ježim se, na engleskom se kaže goosebumps. Ja ne znam za glumce koji ima takve uspone i takve padove, on je dosledan sebi,
ne kaže šta treba da se kaže, nego kaže šta misli i osjeća. Ispričat ću za te njegove uspone i padove. I počeo da trenira veoma onako pasionirano taj boks. I imao je dosta uličnih tuča, voleo da se pobije u svakoj situaciji, imao je i hapšenja zbog toga. Uglavnom, on je imao u tom amaterskom boksu skor 26-3. 26 pobjede i 3 poraza. Prvi film je onako bio neki, ono, ne čak ni B, nego C produkcija u Majamiju. On je glumio bajču koji se zabavlja sa konobaricom, koja baš ima malo dete. I onako, tomu se njemu dopalo, dobio neku sitnu kintu, odlučio je da ode u New York, da počne da se bavi glumom, uzimao je časove glume i prvi film koji možda se nađe na Googlu, kome on glumi, 1941. godina, to je Spielbergov film, komedija ratna, idiotska potpuno, glumio je onaj Dan Aykroyd i glumio Mickey Rourke i to me onako ulazak u te filmske vode. Ne mogu se setim kako se zove film gde on glumio onoga borca iz Irske oslobodilačke vojske. On je za tu ulogu išao u Irsku i družio se sa njima. Veoma kontroverzan film jer Hollywood ne prihvata tu celu priču. Ta irska armija je teroristička organizacija. Na nekoj večeri u Kanu, čini mi se, on je izjavio da je ceo svoj honorar, pazite, to je 1,5 milion dao bajči koji je Ircu, koji je ubio engleskog kapetana i u njujorškom je zatvoru, koji je bežao iz zatvora pa su ga uhvatili i onda su ga sutra pitali kako, šta, i on rekao da, dao sam što. Mickey Rourke ima na levoj podlaktici tetovažu Ira, jer je onako, on je crno-beo, on smatra da su Irci iz te irske oslobodilačke vojske u pravu. I to je bio ozbiljan udarac za njegovu karijeru, taj lobby koji drži Hollywood, to je jevrejski lobby, ajde da ne ulazim sad u analizu. Uglavnom, nije mu to bilo dobro za karijeru. Da se vratim na film gde je on glumio sa Care Otis, gde su bile fantastične scene, za nas nadrkane, i on je poslao ženio Care Otis, to je bila jedna onako vrlo turbulentna veza, i ona je napisala knjigu o tome. Mickey rekao, nikad neću pročitam tu knjigu, ali intimno je veoma patio za njom. On je uradio sve što može da uradi da joj se ogadi. Care Otis je jedna fenomenalna lepotica i on je, da vam kažem, jako naučit bio. Pitaćete me za operacije, doći ću do tog dela. Care Otis je živjela u paklu sa njim jer on hirovit, ljubomoran, tukao je, razlačio je, oni su dosta pili. Kako sad to da izgovorim? Oni su bili kolumbijski reprezentativci u šmrkanju, mislim, ceo svoj život. I iako je uradio sve, on je autodestruktivan da rasturi taj brak, on je jako patio za njom. Jako je patio za njom. Bio je nekoliko meseci zatvoren u stanu, spavao je u ormaru. Prijatelji su sakrili, imaju pištolj koji su sakrili od njega da se ne ubije. On je stvarno hteo da se ubije. Stvarno je hteo da se ubije. Preko dana je ono, kokain i viski. Uveče je valium i trava da možda se uspava. I ovo sam pisao za tekst koji sam objavio u Playboyu. I sada ću da kažem u kameru koja beleži YouTube snimak. U trenucima duševnog rastrojstva Mickey je odsekao svoj levi mali prst. I meni kaže, znaš kako, kao sa to što mi je izlazila krv, izašla mi je sva napetost i on je ceo svoj život nosio na tom malom prstu, onako trostruki neki prsten, s onako nekim zelenim kamenčićima, svetlo zelenim, kao deca kad izmešaju boje. Gledam ako imam nešto, a nemam te zelene boje. I tad je počeo da se oporavlja. Nakon te veze vratio se u boks i moje mišljenje o njemu, pošto on zaradio prvi milion kao boksera, ne kao glumac, da je Mickey Rourke je bokser koji glumi da je glumac. On nikada nije postao glumac, on je sve vreme bokser koji glumi da je glumac. Film koji ga je naterao da se vrati u boks je Marlboro Man.
On se jako gadio tog filma, uzuje 4 miliona, kupio kuću, sjebo sve pare, naravno, i kaže, pa mi glumci smo kao kurve, uzemo pare i to je to. Taj film ga je udalje od glume, nakon tog filma je otišao u te vode bokserske i imao je jako solidnu karijeru. Međutim, sparingujući sa nekim svetskim prvacima, on je često dobio batine, dešavalo se da se probudi sutradan, imao je neurološke probleme i kako kaže, pa kad si prestao, kad bi doktor rekao, bit ćeš sjeban, kao, koliko sjeban, nećeš moći da brojiš pare. E onda sam, kaže, ukapirao da je to ozbiljno. Da se vratim na prsten, ja sam često izlazio sa njim, obično se nađemo ispred zgrade i sednem u taksi i recimo situacija bude, ja imam 40, on ima 80 dolara, kao, aj ću kupimo kokain, pa idemo na piće. Piće će se grebemo, pa rekao, što se ne grebeš kokaina, da si pijemo za naše pare. Dobre, možda da me ispošteš, pa rekao, mogu ti ispoštim, ali što se ne grebeš za kokain, kad uđeš u WC, ne, svi vade kokain ili patku, znaš, ne mora se skačeš na patku, uzmeš kokain, znaš, uđeš u WC u Miami, ono, uvek možda šmrkneš od nekoga. Dobro, kaže, ali mora budeš komplikovan. Pa drugo, ne mora budem komplikovan, ali siljački mi da se grebemo. I otišli smo u Mokaj. Ja sam kasnije tamo radio. I ono, on voli da pije screwdriver, šarci, to je juice vodka. I naravno, kupili smo, odnosno kupio kokain, našmrkao se, sve super. Privaljamo se uz neku ekipu koja ima piće, desi mi, znaš, mi čekamo da ga neko prepozna i onda pijemo džabe. I stojimo na jednom delu koji ide prema ženskom WC, jer to je idealno, on tu voli da stoji, jer vidiš svaku žensku koja je u diskoteci. I jedan bajčak, kromanjonac, veliki jedan, oragutan, pa ja sam velik, ovaj, više od mene, baš onako stoka, zadrigla. I čvrst, jak, iz Centralne Amerike, oni što nose konja na leđa. I sad ono ide bez ikakvog šlifa i štofa, izgurava sve. Samo ih, nema iz, excuse me, nego ide. I ovaj kako pio, ovaj ga gurne. Kaže, Milane, if he push me again, I'd knock him out. Kaže, dobro, ne jedi govna, mi zašli smo da, znaš, ajde, opusti se. A to su, mislim da su dva brata, ili već od mene, 192, tri, oni su 2 metra. I s tim što ovaj drugi, onako, umereni i uži. I ovaj se vraća iz WC-a, znači nije baš pišu ekspresno, treba se sad čeka, i isti scenarij prolazi kroz Mikija, braz, i nokautira ga. A ovaj, Borazer pođe i tu se nekako zatekne moj lakat. Kako sam ga nabol, vrate, imam raseko me. Znači ja ga nabodem laktom i ispadne da ih je Miki nokautirao bojicu, jer moj lakat niko nije vidio. Ja ga izguram, kod tog WC-a je bio i protiv požarni izlaz. I on go, ovako da mi, on je te kesice sa kokainom, ako su ono čanice od 100 dolara, ove kesice od kokaina, on je uvijek imao sve svoje pare drži ovako, zgužvano. I kesica kokaina mu je uvijek u stotki. I da mi, da stoji kod mene, pošto kao mene neće, ako se desi sranje, neće da me preti. Evo je. Inače, jednom prilikom vozio boje svog prstena, vozio je Vespu, pa su ga zaustavili pijanog i uhapsili ga, ja sam oterao Vespu. Da se vratim na priču, mi odemo iz Mokaja u hotel, sjetit ću se kako se zove, ili neću se sjetim, ovamo je kao fina ekipa, tamo su kurve, i ide večer, ajde vidimo, spavamo, ne još malo, i on se spavao s jednom ribom, što nije neki izuzetak preterani, rekao, ja ću idem, ej, ostani, francuskinja bila. Dobro, ben, da se rasturamo. Ne, ostani. I u neko doba ja si odem, ujutro on kod mene na vrat, dung, bang, bang, bang. Ej, ko je ona ženska? Šta ti je, be? Pa opljačkala me. Čekaj me, bako, be. Pa ne, ono, kako te možda opljačkala, imaš me. Pa imao sam ja 300 dolara u drugi džep, trebalo mi za sutra, u ono, i kao, skinule mi prsten. E, rekao, prsten. I jel možda je nađeo? Rekao, pa ne znam. Delano hotel se zove. Odem u Delano, ja, bez njega. To je bilo oko 11, muvam se ovamo namo, nađem ko je vale, ali su oni što parkiraju, poznanih neki moj, ne znam, nisam, ono, znam čoveka, ali ne znam mu ime, iskomuniciram se, sećaš se,
zna ko je bio taksista, a nabajem posle sad dva broje taksiste, a taksista isti moj ćale. Iva pokojni. Isti. Znači ono, u šoku. Isti be, skroz, jedan kroz jedan. Ja sam već par godina bio u Americi, dođe mi da ga zagrlim. Znači, identičan mom pokojnom ocu. Imao sam i negdje njegovu fotografiju. Ja ga iskomuniciram, gde je, šta je, znam gde je. Collins i 74. odveze me do zgrade, ja dođem do zgrade, zgrada ima 2 miliona spratova, 2 milijarde stanova. I tu se muvam na tamo, na vamo, sa ovim obezbeđenjem, kontakt, objasnim šta je, kaže, stan 74. Znači, izgubim od 11 ujutru, pa negde do 4 popodne, ali jebi ga prsten upljačkan. I ja dođem na vrata. Mrštim se. Spremim se, iskrenim. Zvonim, slušaj ti, neću da ti ja ovo kopam grob, ti mene daš zbog. Molim? Kaže, ti se zajebao, dečko. Sada mi sam ja kurva. Ne bre, ja sam lopov. Molim? Sam lopov, bre, ja toga živim. Ovakve budale. Pa, ovo je, 300, šta bi 300, imao 100 dolara, bre. Pa sad, sa ovom budalom ću budem za džabe. Prsten, bižuterija, bacila sam u džubre. Ništa nisam mogu da kažem. Moj šok, kad mi je rekla, mislim ja kurio, nisam ja kurio, ja sam lupov, ja toga živim. I rest my case. Sad ćemo da pređemo na moju filmsku karijeru. Povezat ću i sa Mikijem. Trebao sam da glumim nekog džagernata u Kanadi. Slika koju sam dobio, znači ja, mali Ivča kad vidio sliku, tada imam 4 godine, tata ti si. Znači, poslali su mi kao, treba nam džagernat, audicija, vizualno prolazite, jeste li zainteresovani? Jesam, do tada nisam glumio uopšte. Pričalo se o 58.000 dolara za ulogu, što je fucking fenomenalno, jer ne pričam ja mnogo, ali taj džagernut, onaj što je razbija glavom zid, kaže visok, ruski akcenat, mišićev, jave. I odem da izvadim kanadsku vizu u downtown iz Miami Beach-a i nikad mi ne stigne pasoš. 45 dana kasnije mi stigne pasoš sa izgubljenom vizom, sa vizom koja je stekla. Popizdo sam. Popizdeo. Znači oni su meni zagubili pasoš, jer oni iz, sa tog šaltera iz Miami Beach-a šalju u Chicago. Tu sam imao kontakt sa nekom našom curom na Facebooku, radila u našem konzulatu u Chicagu. Ivana se zvala, mislim ono, nisam, ne poznajem je lično, ali jako mi je pomogla da nađem pasoš. Ostao bez pasoša u Americi. Sad pričamo za moju sledeću, za malu ulogu. Mickey Rourke je imao te ups and downs i poprilično je propo, kažem, živo je kod gasa na gajbi u mojoj zgradi i onda ga vidim, počeo da se doteruje, stavio zlatan zub, snima, čini mi se u Argentini film. Sve super, sve cool. I ispostavi se da je napustio snimanje, da se popičkarao sa ljudima, jer ovi su hteli samo da ga ubiju, a on je hteo, pošto je držao svog psa. Inače, kada je bio u onoj krizi, ta Chihuahua, zaboravio sam kako se zove, mu je kao spasila život, bila mu najbolji prijatelj. Potpuno ga to razumem za kućić, ja dva psa čuvam. Na snimanju tog filma treba Sean Penn samo da ga ubije, a on kaže, would you take care of my dog? I on kaže, ne može, može. I on prasne i nakon ne znam koliko, 60-70 snimićih dana se posvađa, napusti snimanje i tuži ih i dobije pare. Ali niko neće da radi s njim, jer je budala. Mislim, malo je nezgodno da se nasereš film posle toliko dana. Sećamo se u, nije to garaža, naša zgrada je na stubovima i dole sve otvoreno i tu se srećemo, parkira onaj, onu vespicu tirkizno zelenu boja njegovog prstena. Ako postoji tirkizno zelena, ima tirkizno plava, ali uglavnom, kaže, ima novi film, ranje se dešava u Njujorku, mi smo svi nabildovani, uzimamo steroide, treniramo, šmrčemo, kao, pa ne, ali, veruj mi, kaže, film je za Oscara, i čekaj, i došao tebi da da ponude film za Oscara, a koji je režiser? Darren Aronofsky, molim? Darren Aronofsky. Bilo mi glupo sedmi put da pitam, ja upalim onaj, znate onaj sajt google.com, ništa ne umem da nađem.
A to je onaj Dan Arafonski, kako se zove, pogledamo kad smo već u kancelariji. Dan, pa tako se zove, be. Aranovski. Dan Aranovski. Dan Arafonski. Ja ništa ne nađem. I, ajde, on je u Majamiju, ajde će da pijemo s njim piće. Dobro, ajde. Ja važi, ajde, ajde. I zvoni mi telefon, ja sam u teretani uveče, taj dan nisam radio. E, ajde, ajde, dođi, tebe da dođem, be. Dođi, čekamo te. Pa si normalan, ajde, ja se ubrzam. Vita se zove restoran. Na vrate me moj ortak Mus, on je bio suvlasnik, Francuz, onako, veliki gospodin. Gde si, be, šta ima, znaš, ono, ispozdavljamo se. Kako, kim, znaš, ono, to je. Rekao, de, ovaj, kaže, jednoga za Šankom. Dobro. Ja dođem na Šanku, on se obara sa konobaricom, Čehinja jedna. Dobro, be. Onda sednemo za sto i kaj sad će doći. I mi sednemo i dolazi Bajča i sad nešto pričamo. Evo poznat mi čovjek i mi pričamo. On se upoznaje samo Bon. Dobro. Pa kaže, bonđuvi. Ja mislim da nije ovaj Dan. I dolazi, sad sedimo nas trojica i dolazi sa zakašnjenjem ovaj Aranovski, on inače snime ono Black Swana i to bi bre Oscar za to, znači zajeban lik, ali ja to ne znam u tom trenutku. I priča, da, kao to je nisko budžetni film, lepa priča, ovo, ono, i svi se pokupe Milan da plati, $180. Pičkava materina baš, mislim, nisu navikli da plaću. Uglavnom, ja, dva, tri put smo sedeli, ovaj u iste, po istim pantalonama, u flekan, a stvarno ništa ne dodajem, ovaj, ali smo pričali, ne, ja sam 70. 5. februar, danas je 5. februar, 51. godina, a on je 12. februar, 69. pa kao vodolija, ovo ono, ali nije mi ostavio utisak, mislim, stvarno, kako ja mogu da znam kakav je on režiser, a ja i on kad se predstavi, Ana Franski, ja i dalje ne mogu da progugam. Uglavnom, ja se zahvalim. On pita kao, pa, el imaš nekog ko može tako jedan copast? Pa rekao, imam jednog Bajču iz teretane što prodaje steroide, baš onako u punoj formi. Ne znam kako se zove. I Bajča se prosle sad postao hollywoodski glumac. Aj, ja sam ladno odbio ulogu. Prošlo neko vreme, snimljen je, da, on tako kad ode u New York, on se ne javlja. Ne diže telefon, ne seti se da pozove. Znaš, ima to flip-flop, kad dođe, ume da davi svaki dan. Kad ode, ne ume se javi. I prošlo je vreme, snimljen taj film, ću idem da gledam. Znači, moj stan, 1610 Lenox, se lepi na Regal Cinema, najveći bioskop na Miami Beachu. Prelep. Ja sam išao kao filmofil barem dva puta nedeljno. Mnogo volim bioskop. Znači, ja što volim bioskop? To niko, znači, nema čovek na svetu koji voli filmove i bioskop više od mene. I sad dođem, gužva, ogromna gužva. Pogledam, sala 2 i sala 6, Rvač, gužva. Evo, tada samo što su se pojavili ovi automati za elektronsku kupovinu karata, a ja već kasnim za film, pa se razmišljam, ja ću rizikujem da ne čekam red, idem na bankomat za karte. Međutim, da li ja nešto nisam umeo, uglavnom ja guram, ovo neće. A popao sam se na sprat, jer na sprat kad se popneš imaš ta dva uređaja za karti, gde god odeš mora da ti strepaju kartu. Znači, nema nigde da odeš kad si na drugom spratu, osim da uđeš u bioskop. Jer to je kao onaj koncept, kao ovaj Cineplex, kako se zove kod nas. I ja pitam ovog Bajču što strepa karte, rekao, može mi pomogneš s ovim? Kaže, mogu. I ovako, samo je pusti. Pa rekao, ajde, Milane, zna me, pošto sam radio te obezbeđenje, i pusti me, bez karte uđem. Prvi put u životu, u Miami, unišao se šverc, što sam umeo da se ušvercujem u bioskop. I ovaj, ja uđem i ja sam iskusan posetilac bioskopa. Uđem u salu i nema mesta. Dobro, 100% ima jedno mesto. Gledam, nema. Dobro, 100% mora da ima jedno mesto. I nema mesto. I ja na stepenicama i sednem i gledam. I ovaj, evo ga,
kako sam se naježio. Gledam film i ne mogu da veram koliko je dobro. I kucam mu, rekao, brother, evo sam u bioskopu, ne, ja sednem. Znači, sednem na stepenicama. I kažem, film je do jaja i ti si do jaja. On mi kuca, I love you too. I, znaš, jedini ja što gledam film i drkam SMS-ove. Imao sam onaj Motorola, onaj Razor, koji je jedan od najlepših telefona koji se ikada pojavio. I taj wrestler dobio ovoga Zlatnog glava. Ja sam više puta smo pričali, on bi volao da dođe u Srbiju jer vole visoke žene, vidu moju ženu, kaže, pa su sve takve, rekao sve, lele, mora dođem u Srbiju. I mi iskomuniciramo, tada je Mrtak Igor Novaković vodio filmski susret u Nišu, da ga pozovemo na filmske susrete, međutim iskomuniciraju ga iz Sarajeva. A pošto su Amerikanci površni, zvone mi telefon, e, evo sam, dajde dođeš, gde, u Sarajevu, si ti lud, Niš, pa rekao, dobro, jesi ti kurac. Tako da je on bio u Sarajevu, a probao da dođe u Niš. A ja iskreno da budem, tad sam se vratio iz Amerike, kintu prebivenu nisam imao da odem u Sarajevu. Stvarno, jer sam se vratio sa $700 u džepu posle svega onoga. Da polako zaokružujem priču našeg druženja. On je boksujući razjebao kosti lica. Nos mu je bio sjeban, vadili su mu iz uveta da mu hrskavicu da mu naprave nos. Lomio je jagodičnu kost i inicijalna operacija je bila razjebana. Znači, prva operacija nije otišla kako treba, lice mu je otišlo u šreh, svaka sledeća korekcija je donela neku novu dimenziju njegovom licu i on je često referenciran u novinama po tim svojim operacijama. U zadnje vreme često se pojavljivo kao osoba koja je kritikovala Trumpa i sad je nedavno ponovo se vratio u boksarskoj karijeri, ima je neki meč protiv nekog ovog koji je 500 godina mlađi od njega i ne znam zašto sam ovo ispričao, ali tražili ste u komentarima, a ja kao strongman mogu samo da vam kažem, idemo dalje!